Ovaj projekat je sufinansiran iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva kulture i informisanja. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva. Dobar dan, moje ime je Mateja Gatonović. Dobrodošli u novu epizodu podcasta Udruženja novinara Srbije, koji je posvećen izveštavanju o tragedijama i zapravo posledicama koje tako, da kažemo, neetičko izveštavanje može da ima i na žrtve samih događaja, ali i na celokupnu zajednicu. Kad kažem zajednicu, mislim i na novinare koji se bave time, znači nismo izuzeli novinare iz ostatka društva. Moj gost je Stefan Marković, on je novinar CINS-a i njihov poslednji projekat koji je lansiran pre nekoliko nedelja je inovativni pristup obradi ovako teških tema. U suštini to je serijal Tragovi, prva sezona Zao čas posvećen je masovnim ubistvima koji su se desile početkom maja ove godine. I za početak da malo približimo javnosti, pošto, ko što rekoh, ne svakidašnji je pristup i vi ste kroz podcast želeli ne samo da izveštavate na klasičan način vesti izveštaj. Mene je najviše, dok sam slušao, podsjećalo na reportažu, jer ste između ostalog želeli da prenesete emociju celokupnih događaja i tih zajednica koje su bile pogođene ovim tragedijama. Ali da počnemo na tenane, da prvo kažeš šta je zapravo taj podcast serijal i šta podrazumeva taj vaš pristup. Pa, mi već dugo vremena planiramo, to jest planirali smo da pokrenemo narativni podcast, pošto toga nema kod nas, u svetu postoji već jako dugo, baš dugo, a to je, kako bih rekao, to nije onaj klasičan podcast kao sada, mislim, kad kažem klasičan kod nas, zato što su ljudi navikli prosto na taj format, gde ljudi sede u studiju i razgovaraju na neku temu. Ovde je pristup drugačiji. Ok, lepo si rekao da je kao radio reportaža, ali ja bih pre rekao kao audio dokumentarac. Zato što on sadrži naraciju, zato je i narativni. Narator, u ovom slučaju i ja, govori neku priču. Ovde je priča bila u vezi sa tragedijama u Ribnikaru i dan kasnije u Malom Orašju i Duboni. I kroz tu naraciju, kroz zvukove koje prikupljamo na terenu i razgovore sa različitim ljudima, pokušavamo da zaokružimo jednu priču i pored toga, naravno, postoji taj istraživački moment gde analiziramo dokumentaciju i takođe pokušavamo da je sažvaćemo i da je približimo ljudima, da ne opterećujemo previše, ne znam ni ja, nekakvim suvoparnim informacijama, već da kao prosto sažmemo i da bude zanimljivo kao za slušanje. Jasno. Odjek publike je bio dobar. Sve ljude među novinarima koje sam pitao imali su jake emotivne reakcije na sam podcast. I to bi recimo bilo moje prvo pitanje vezano za to, jer kada stručnjaci govore o izveštavanju o tragedijama, mi sada već imamo neke, da kažemo, uobičajene smernice, da se nikako ne daje lik ili glas počiniocu, da se žrtve zaštite, njihov identiteti što više, da se izveštava na što, da kažem, hladniji, promućurniji, profesionalniji način, ali vi ste otišli u, ja bih rekao, potpuno drugom pravcu i da zapravo prepuno emocije i ličnih utisaka. Kakav je bio proces rada na takvoj vrsti emisije, odnosno podcasta? Pa to je bilo zapravo najteži deo. Najteži deo je bio kako prići roditeljima, to jest porodicama ubijenih i u Ribnikaru i u Malom Orašju i u Duboni, i kada im priđemo kako da vodimo te intervjue, jer to logično ne može da bude klasičan intervju. Sada mi sedimo i razgovaramo i ja nešto propitujem te ljude. I onda smo mi morali da se konsultujemo sa stručnicima. Dakle, pričali smo sa ljudima, sa psiholozima uglavnom, sa psiholozima, psihijatrima, sa sociolozima i negde smo našli rešenje, da je najbolje rešenje zapravo da te ljude pustimo da pričaju, jer oni traže da se razgovara sa njima, da se čuje njihova priča. Sad dolazimo do jednog drugog problema.
gde mediji mogu da skliznu i da pogreše, a vratit ćemo se posle na ono u ubici što si pomenuo. Ono što je problematično kasnije, kroz taj razgovor, pošto ti razgovori traju od sat i po do 2,5 sata. Otprilike traje svaki razgovor, a u samom podcastu smo koristili, pa mislim, 10% od svakog od tih razgovora. Koliko ste sagovornika imali na kraju? Ja mnogo, nisam brojao, ali mnogo. Baš mnogo, pa preko 20, ja mislim, tako nešto. Pošto su tu i porodice i psiholozi i ljudi iz Centra za socijalni rad i različiti sagovornici sa svih strana, ljudi iz hitne pomoći i tako dalje. Međutim, ono što je, kažem ti, najveći problem možda bio je to kako da se sada filtrira šta može da se koristi, šta ne. Jer ljudi se opuste, ti na neki način pridobiješ njihovo i poverenje kroz taj razgovor koji vodite. I onda krenu da pričaju neke stvari koje već vidite onako u glavi, ovo bi tabloid mogao da iskoristi kao, ovo već vidim kao naslov, to što su rekli. I onda je jako bilo teško meni da filtriram kasnije šta ja mogu da koristim zapravo, a da ne bi s jedne strane i povredio te porodice, te ljude koji su nam, kažem ponovo, dali potpuno poverenje, a sa druge strane da ne dajemo municiju za nešto, za nekakve tabloide, za žutu štampu, nešto što je senzacionalistički, a što suštinski nije od javnog značaja. I onda je bilo to kao, hajde da vidimo kako da uzmemo samo ono što je suština i mislim da smo uspeli o tome. Mislim da kao nismo dali municiju njima, sa druge strane mislim da su roditelji veoma zadovoljni kako je sve ispalo na kraju. Sad, ono što si pomenuo malo pre, to u vezi sa ubicom, da, bilo je katastrofalno. Katastrofalno izveštavanje, zato što situacija je bila takva da smo mi odmah po hapšenju ubice, kom je policija, stavila i jaknu preko glave da se ne bi otkrio njegov identitet, odmah su otkrili ko je on, objavili njegovu fotografiju, objavili fotografiju njegovog oca koji je odmah uhapšen i nakon što je ubica uhapšen, objavili njegovo ime i prezime puno, onda su objavili inicijale ubijene dece, a onda i imena. Šta je tu bio veliki problem? U tom trenutku kada mediji, kada tabloidi objavljuju inicijale ubijene dece, roditelji čija su deca ubijena u tom trenutku nemaju pojma šta se dešava i dalje. Oni jure od bolnice do bolnice sve do onog trenutka kad njima stiže poruka da se jave u policijsku stanicu u Vračar. Oni ne znaju, oni saznaju iz medija. I to je nešto što je užasno. To je nešto što nije smelo da se desi. Mi i dalje vidimo eksploataciju cele te teme i umesto da se bavimo suštinom, a to je da li je moglo eventualno da bude sprečeno, da li su bili nekakvi sistemski problemi, kako se na kraju dana nose ti ljudi. Ne mora sad nešto istraživački da se uđe dublje u to, nego ajde da vidimo kako se nose danas ti ljudi. Tako je. Mi zapravo dobijamo i dalje informaciju o tome da li je ubica zadovoljan frizerom tamo u psihijatrijskoj ustanovi, koliko ga policajaca čuva, šta čita, šta gleda i sa kim ima komunikaciju, kakav mu je odnos sa majkom. Mislim, kao to je nešto što pre svega 90% tih stvari mislim da nisu tačne, za neke sam apsolutno siguran da nisu tačne, znam, ali svejedno, valjda deluje kao interesantnije da se, jer svi gledamo nekakve serije, filmove i to gde imamo nekakve ubice, oni nam budu to kao harizmatični likovi to, tako da se od njega pravi neka vrsta antiheroja, jer mi se sećamo da su mediji od njega napravili to da je on nekakav super genije, pa se onda gurala priča da je on maltretiran u školi, pa da je on evo, na primjer, kao prost primjer. Šta se desilo na početku? Desilo se to da su mediji objavljivali priču da je on izučavao zakon, jel tako? Da bi izbegao kaznu. Ono što, to nije tačno. On jeste čitao zakon, ali on nije znao šta njega čeka posle toga. Tako da prosto mediji su se bavili time, sa druge strane, gde je još greška medija, kada se desio masakr u Malom Orašju Duboni, dan kasnije, mediji su pričali okolina Mladenovca, pre svega, kao svi smo znali. Čak i ja kad sam otišao tamo, ja imam u glavi kao okolina Mladenovca, ja iznajmljujem smeštaj u Mladenovcu, a to nije okolina Mladenovca. Dubona jeste, Dubona pripada Mladenovcu, Malo Orašje je okolina Smedereva. I kao, to je prosto, i sve vreme to, pritom se mediji tek tamo nisu bavili suštinom,
mi ni ne znamo, većina ljudi ni ne zna ko su ti koji su ubijeni u tim mestima. Ali znamo sve u ubici i tako dalje. Da, to se seća, mislim, to je zapravo ljudi s kojima se družim, koji su iz Mladenovca, oni su baš pričali koliki je haos i panika nastala zbog toga, zato što jednostavno nisu imali pravovremene i proverene informacije, da su se ljudi zaključavali u kuće i slično. Da je haos te vrste prošao tek nakon što je do hapšenja recimo došlo. Ali u celoj toj priči, između senzacionalizma i interesa javnosti, zašto po tebi, mislim, svi ti detalji, da izbegnemo da kažemo glorifikaciju tih osumnjičenih i dalje zvanično, da li javnost ima pravo da zna te neke detalje i koje su potencijalne negativne posledice koje ste vi baš želeli da izbegnete u celoj toj priči, jer narod želi da čita emotivne pripovesti, Crna hronika nije bezrazložno među najčitanijim medijskim sadržajima, ne samo u Srbiji, znači to je svetski fenomen. Jest. Gde se tu može povući granica? I sad, ajde da pričamo sistemski sa nivoa branše. Ja sam tog 3. maja trebao da gostujem na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom i da pričam, pošto je taj 3. maj dan slobode medija. Da sam otišao tamo, pošto je naravno emisija bila otkazana zbog tih dnevnih dešavanja, ja bih mogao samo da se stidim u ime većine medija, jer mislim da je većina fulala, i kad kažem tu ne mislim samo na tabloide, tu mislim i na medije koje mi smatramo za ozbiljne. Slali su ljudi, reportere, da razgovaraju sa maloletnom decom bez prisustva roditelja, ali u tom trenutku to se dešava. Znači, gde povući, koliko god je to moguće, jasnu ogradu između javnog interesa i senzacije koja... Da, mislim, javni interes je to šta se desilo, ali nije javni interes, nisu javni interes detalji gde su rupe od metaka i kako su, u kojoj agoniji je neko umirao. Mislim, kao to nisu, nema javnog interesa tu. Javni interes je to šta se desilo, kako se nose ljudi koji su preživeli, mislim, kao čiji najbliži nisu preživeli, kako se oni nose, u smislu ne samo to kako se oni nose u tom emocionalnom smislu, nego da li imaju neku pomoć, da li sistemsku pomoć imaju, psihologa, države, finansijsku, šta je bilo i tako. Mislim, ti se sećaš verovatno koliko je se frka digla oko toga da li je Šapić obilazio ili nije obilazio porodice ubijenih u Ribniku. Mislim, kao to su neke budalaštine u suštini, ali kao to je stvar. S jedne strane kao šta se desilo, da li je moglo da bude sprečeno, nije moglo da bude sprečeno, da li postoji nekakva pomoć, ne postoji, a sa druge strane kao, ljudi vole da čitaju te neke detalje koji su, da kažem, malo i nekrofilski, ali prosto to nije od javnog interesa. A naročito nije od javnog interesa da se zna u kakvom su stanju ubice u ovom trenutku. Mislim, kao to zaista ne postoji javni interes. Niti je bitno za bilo koga. Osim za njihove porodice možda. Mislim, kao. Da, ali što po definiciji, jel te nije javni interes? Da. Ali tu je isto, kako da kažem, ono što je mene porazilo tog dana je zapravo uprkos svom tom, ajde, ti si upotrebio reč nekrofilskom, ali svom tom izveštavanju tabloida sa lica mesta, ljudi su na kraju od tabloida dobili konkretnije informacije nego od institucije. Institucije su se oglasile popodne. Da li je to javni interes? Čak, dobro. Pa nije, zato što to je isto problem. Evo sad, na primjer, dok sam razgovarao sa roditeljima, oni tu kao vide, same porodice ubijenih vide dva velika problema u celom slučaju. Prvi je taj način na kojim je saopšteno da su im najmiliji ubijeni, drugi je kako su oni saznali, a saznali su iz medija i generalno kao izveštavanje medija. Loše i nije javni interes to, jer kako bih ti rekao, tragedija, misliš? Tako je,
Ne samo to. Mislim, kao bilo je bitno da se zna da je ubijeno toliko i toliko, čak i kao kad su objavljeni inicijali, ali kad su zvanično objavljeni, to je bilo okej. Da. Kad je Ministarstvo unutrašnjih poslova reklo kao, evo, toliko dece je ubijeno, pa inicijale su stavili, ja sad ne znam što je to javni interes na kraju dana, da stoje inicijali, ali kao, ajde, ako je Ministarstvo unutrašnjih poslova tako odlučilo, okej. Međutim, ono što je problematično je to što je iz tih institucija koje ti kažeš došlo pre do medija nego što je došlo do roditelja. Da. To je bio u tom trenutku lični interes, a ne javni, a postao je javni. I roditelj, mislim kao, ja ni ne mogu da zamislim kako je bilo u toj situaciji da vi saznajete iz medija, da vi čitate, da vam neko javlja, kaže, evo, piše u nekom od tih tabloida, ajde, da ih ne imenujemo. Trudimo se. Da. A sa druge strane, kažem ponovo, bukvalno svako od njih sa kojim sam pričao, kaže da ih mnogo povređuje i dalje izveštavanje medija. I moram da se vratim sad na početak, ono kad smo pričali kako smo radili na podcastu, to je još jedna stvar koja je bila jako bitna. Mi nismo znali da li da koristimo ime ubice, jer je maloletan. Iako već i tužilaštvo, ja mislim da u saopštenjima... Već u javnom domenu. Sad je već kao svima poznato kako se oni zovu. Mislim, kao pričamo sad za mlađeg. Ali kao nismo znali. I ja znam kao te prve intervjue koje sam vodio sa nekim roditeljima čije su deca preživela. Mi smo bili u fazonu kao ajde da pričamo dečak, kao to dete od 13 godina, osumnjičeni za ubistvo i tako dalje. Međutim, to je nešto što je javno. Sa druge strane, bio nam je problem da li ćemo da koristimo puna imena i prezimena dece koje su ubijena. Međutim, sami roditelji oni žele da se priča o njihovoj deci, jer na taj način ona žive kroz priču, kroz sećanja. Tako da je njima jako bilo bitno da se priča i da su oni bili u fazonu, ajmo da ne pominjemo imena dece. Isto biste postupili. Tako je. Sad je već, mislim kao sva ta imena su javno dostupna. Sve je to previše javno. Mislim kao ja ne pamtim, teo sam da kažem kao da je to najveća tragedija u ovoj godini, ali mislim da je to najveća tragedija od kad znam za sebe bukvalno. Kao ne znam šta je već od toga. Tako da javnost je vrlo dobro upoznata. I sad ne može da se ugasi taj požar koji se rasplamsao svuda, ali prosto i dalje treba da se biraju te neke stvari. Da, kao za imena, što se imena tiče, kažem, trebalo je da to radi Ministarstvo unutrašnjih poslova, ali ne na način tako što daje tabloidima informacije. Da. Pa opet drugi problem vezano za izveštavanje tog dana i ono što je meni zapravo gore od objavljivanja tih informacija maloletnih i maloletnog počinioca, deci i slično. Najstrašnije je meni bilo u toj gladi za senzacijom kako su mediji na početku licitirali. Pa pošto nemaju kompletne informacije u tom trenutku, i MUP nema kompletne informacije, ali oni dobijaju iz svojih izvora, pa koliko, pa 5, pa se brojka povećava, pa neko smanji, pa gleda ko će da potvrdi. U tim situacijama, mediji pokušavaju da saznaju, pokušavaju da potvrde, sad koliko svom izvoru veruju ili ne. Kako tu napraviti finu opet neku ogradu između prava javnosti da zna i koji je zapravo vaš bio pristup? Evo, počeli smo od toga da je cela poenta vašeg nastupa prema recimo roditeljima, srodnicima bio da nikog ne povredite. Da. Kako je zapravo tekao proces samog vašeg rada, pošto sistematski ste pokrili, mesecima ste radili na tome, mali sinopsis epizoda da damo isto. Da, može. Ali kratko, imaju da slušaju. Važi, to je zapravo bitno za celu priču. Fora sa narativnim podcastom je da on mora da ima priču. Kad kažem priču, mora da ima sve elemente jedne priče. Dakle, mora da ima ekspoziciju, odnosno uvod, mora da postoji nekakav zaplet, mora da postoji nekakav rasplet i mora da postoji glavni junak. Nama je tu najveći bio problem ko je glavni junak u toj priči. Kao, ne mogu sve porodice da budu jedan glavni junak. Oni mogu da budu junaci te priče i jesu, ali ne mogu da budu glavni junaci. Kroz kog ćemo mi da vodimo kao tu priču? I onda
smo došli na ideju, to je bio kao prva glavolomka, kao kako to da rešimo, onda smo došli na ideju, pa ja sam glavni junak te priče, jer ja radim na toj priči, ja istražujem, sa druge strane sam lično pogođen i stvarno sam bio, ne u smislu kao ne ide mi dete u tu školu, ali imam dete koji ide u školu i jako me je pogodila ta cela priča. Mislim, svakog normalnog čoveka, ne može da te ne pogodi tako nešto. Ali ja znam da nisam mogu da radim. Bukvalno 2 nedelje sam sedeo samo u redakciji i gledam kroz prozor i pričam o tome. I mene koleginica pita, pošto ne bi uzeo da radiš nešto na tu temu, tad još nismo imali ideju za podcast, i ja kažem, a šta da radim? Kaže, pa napiši nešto od toga što sad pričamo, kao napiši, ne znam, za nedeljnik ili negde. Ja kažem, ali ja nemam šta da kažem pametno. Ja sam doslovno Wittgenstein, što bi rekao, kao stanje neizrecivosti, znaš. Kao, ja stvarno nemam, to što pričam, to su bile moje emocije, kao nešto što osjećam iznutra, ali ništa tu nije pametno. Ja nemam šta da kažem, kao, to je tragedija i to je to. Sad ja ne znam šta treba dalje. Međutim, onda smo došli na ideju, hajde da radimo tu priču, i to je sad prva stvar bila. Kao, ajmo da vidimo ko je junak. Rešili smo to, kao biću ja junak, ali šta je priča? Nije samo to dovoljno. Ne može da bude kao priča, bilo je ubistvo u Ribnikaru, to svi znamo, to je već bilo objavljeno. Kako ćemo onda da postavimo priču, kao koje su centralne teme? Centralna tema nam je bila to, kao da li postoji problem, sistemski problem, da li je moglo da bude, da li su ubistva mogla da budu sprečene jedno i drugo, ako su mogla, kako su mogla da budu sprečene i ko su potencijalni krivci za to, ako su mogla da budu sprečene. I onda smo, kad smo to stavili na papir, onda smo gledali kako da podelimo po epizodama i celinama i koje su to kao manja pitanja koje postavljamo. I onda smo podelili, samo po sebi se nameće da prva epizoda mora da bude nužno događaj kao inicijalni. I tu nam je bila ideja, mi nismo želeli da pričamo iz ugla ubice, na primjer. Mogli smo i tako, mogli kroz naraciju da se reši, da idemo kao on ide kroz školu i puca. Nama je to bilo previše, eto, to je sad onaj deo morbidno i to je senzacionalistički. Onda smo rešili kao, ajde da rekonstruišemo taj dan iz ugla ljudi koji su učestvovali u tom danu, to jest koje je najviše pogodio, a u ovom slučaju to su porodice ubijenih i ljudi iz hitne pomoći, pa tako da gledamo nekako sa strane na taj dan. Kao da smo mi ispred te škole, ne u školi. I mislim da smo uspeli u tome. Onda druga epizoda se bavi onim što je usledilo dan kasnije, to jest Malim Orašjem, ali ne Dubonom, već samo Malim Orašjem, gde zapravo pričamo i priču o nasilju. Tako da je tako tematski rešeno. Dakle, idemo na Malo Orašje i priču o nasilju u društvu i centrima za socijalni rad koje smo negde videli kao dosta problematične u celom tom slučaju, zato što nisu reagovali, bukvalno se verovalo na reč, možemo kasnije pričamo o tome, nevažno. Treća epizoda se nadovezuje na drugu, odnosno bavi se Dubonom, šta se desilo dan kasnije, to jest par minuta kasnije, suštinski, u Duboni, ali kroz priču o oružju. Koliko ima nelegalnog, koliko legalnog oružja, koliko je posjedovanje problematično, zašto imamo tu kulturu posjedovanja oružja i vraćamo se opet na ubistvo u Ribnikaru i zato što je u tom slučaju bilo legalno oružje, za razliku od Dubona i Malog Orašja da je nelegalno. Četvrta epizoda bavi se školskim sistemom, gde smo pokušavali da pronađemo odgovor na pitanje da li je neko mogao da prepozna kod ubice iz Ribnikara kao neke elemente potencijalno problematičnog ponašanja, jer mi znamo iz medija i generalno je tako bilo, da je on bio kao dobar đak, miran, nije se tukao i tako dalje, a da li su tu mogli da prepoznaju neke karakteristike kod njega, školski psiholog i pedagog, na primjer, ili direktor i tako dalje. I peta epizoda se vraća ponovo na zapravo priča o svim onim stvarima koje se dešavale kasnije, svi sistemski problemi, političke odluke, protesti, kontramiting u Beogradu, SNS-a, i vraćamo se na same porodice koje pričaju šta su dobili ili nisu dobile od države, odnosno sistemski kako je rešeno i kako se danas oni nose sa gubicima. Da. U celom ovom procesu, i sam si spomenuo, znači konsultovali ste se i intervjuisali, ali niste samo, bacili to na traku, što se kaže, ali i konsultovali ste se sa i psiholozima i pedagozima i sociolozima. Šta oni kažu na
recimo posledice senzacionalističkog medijskog izveštavanja? Da li oni imaju neko rešenje ili vide posledice ovog što se desilo na medijskoj sceni u smislu? Vide oni posledice. Mislim, jedna od sagovornice nam je bila i Tamara Džamonja. Ona je bila, mislim i sada, još uvijek je predsednica društva psihologa. I ona je bila na čelu tog radnog tima koji se bavio volonterski kasnije i bavili su se, da kažem, pružali su psihološku pomoć učenicima i nastavnicima Ribnikara, ali je radila i na priručniku koji je bio kao, da kažem, preporuke za izveštavanje o takvim tragedijama, konkretno za Ribnikar i za Malu Oraš i Dubonu. I tu su bile okej smernice. Tu su bile takve, mislim, kao prosto da se mediji drže tih standarda, da se ne pominje ubica i tako dalje. Međutim, naravno, kao niko nije poslušao to. Ono gde vide, da kažem, i psiholozi i pedagozi problem, vide u tome što mlađi ljudi koji mogu da dođu u kontakt sa tim napisima u medijima, mogu da prepoznaju kod ubica nekakvu vrstu antiheroja, neke ljude koji su odbačeni od društva i da se sami poistovete, da se identifikuju i da urade istu ili sličnu stvar. Ili makar da požele da urade tako nešto. I to je problematično. Zato što se romantizuje ceo taj čin ubistva koji nije nimalo romantičan. Pa evo, šta je sudbina tog priručnika? Da li je to... Ništa, zaboravljen. Mislim, kao je... Da. Ko i inače, kao, ko je sudbina kodeksa novinara Srbije, koji stoji svuda oko nas? Ko je? Pa, to je, mislim, celokupne, bilo koja zapravo medijska priča može da se svede na to, ako se poštuje kodeks, nikakvih problema neće da bude. Apsolutno. Mislim da bi ovo bio dosadan razgovor ako bi verglali oko toga, bio kao znaš, može bolje, pa zapisano i kako da bude bolje, ali da li možemo, mislim, eto, mi kao predstavnici zajednice da razgovaramo, da plediramo, lobiramo ovo, da se borimo, da se te smernice primene na nivou ESNAF-a. Mislim, pa pazi, mislim da li je to uopšte moguće, zvuči... Mislim da ne. Mislim da treba da se borimo i da treba da se priča o tome, ali na kraju dana svešće se na to da recimo ti, ja i novinari koji slično razmišljaju, iz medija koji slično razmišljaju i koji znaju koliko je to bitno, mi ćemo se pridržavamo toga i mislim da je to najbitnije, da najpre krenemo... klikove. Pa, jeste. Mislim kao to je neminovno, ali... Mislim, mirno spavaš, makar, i znaš da si uradio dobru stvar. Malo jeste, može da bude nekad naporno, naročito kad su ovakve teme u pitanju, jer čak i da nemaš nameru sad kao to da prodaš ili zbog klikova ili ne znam ja zbog čega da to radiš, lako se sklizne. Da. Baš može lako da se sklizne, jer kao postane ti lično u nekom trenutku i nekad možda previdiš i kao možda ti deluje kao bitna informacija nešto što nije. Međutim, ajde se mi držimo toga, a mi znamo da tabloidi bar još neko vreme neće da se drže toga, verovatno nikad i neće. Da, spomenuli smo te posledice i porodice žrtava, a na šire društvo, da li je tu postojala neka vrsta analize, pošto znam da si... U kom smislu? Pa u smislu, eto, pričamo o traumatizaciji, retraumatizaciji porodica, šta se dešava sa društvom. Mislim, nisi sociolog, ali možeš da kažeš s obzirom da si toliko detaljno ušao u temu. Ništa se ne dešava sa društvom, iskreno. Pazi, mene je rad na ovome dosta promenio. Ne na bolje. A emocionalno me uništio potpuno. Ali ja sam radio na tome. Nisam samo bio posmatrač koji je pratio medije i kao je bilo mi interesantno. Ne. Sad, kao društvo, ja sam iskreno mislio da će nešto da se desi, da je to naš 11. septembar, da je to tačka koja menja stvari kod nas. Međutim, ništa se nije desilo. Mi zapravo vidimo da se cela ta tragedije guraju pod tepih, da na neki način pokušava da se sve to zaboravi, jer mi ne vidimo to. Ja ne vidim šta se dešava. Mislim, mi imamo sad situaciju, da postoji takvo jedno neslaganje, takav jedan spor oko memorijalnog centra. Ajde da se setimo šta je bilo sve na početku. Bilo je kad se desilo ubistvo, onda je kao bili su prekidi školske godine, pa biće ovako, biće onako. Onda je bila najava da će biti memorijalnog centra, da će se renovirati škola i sve oko škole.
Međutim, došla je nova školska godina, zatvoren je taj deo Ribnikara i to je to. Da. I sada jedni roditelji žele da se otvori cela škola za Drugi decu. da se zatvori cela škola. Jedni su, žele da se sruši cela škola i jedni da se napravi deo memorijalnog centra tu gde se desilo ubistvo. A mediji nisu nekako uticali na društvo, možda i, sad, kao, ne mogu da ih tu krivim, ali kao možda i zbog toga što se preveliki fokus stavljao na ubicu, a ne na žrtve. Pa ljudi možda nekako smo izgubili empatiju, iako se dosta priča, meni to već deluje, mislim da to nije istina, ali možda jeste, možda smo previše okrenuti ka sebi, možda i, ne znam, stvarno ne znam. Ne znam da li je to do medija, stvarno ne znam, ali mi se nismo promenili kao društvo. Nama to ništa nije značilo očigledno. Da, ali ja mislim da je tu problem i što smo, prezasićeni negativnim informacijama i vestima. Jest. I ova sva istraživanja, ne znam, vezano za medijska tržišta, recimo i Reuters što je radio, Thomson Reuters, Thomson fondacija, odnosno i slično, poverenje u medije svuda opada. Apsolutno je to globalna konstanta. Samo... Već neko vreme, Da, i pitanje je samo gde je početna tačka. Mi smo niže nego recimo zapadna Evropa, ali trend je svuda isti. I jedan od glavnih razloga koje navode ljudi koji odgovaraju na te ankete je upravo to, previše polarizacije, previše negativnog, previše loših vesti jednostavno. Jeste. Znate, nećete da vidite vest da se nešto lepo desilo, ali crna hronika će da puni stranice, nije bitno da li štampanog medija ili online izdanja. Jeste. I u celoj toj priči šta medijska zajednica, odnosno medijska scena, kako ti vidiš mogućnost da, evo, rekao si da ne očekuješ od tabloida ništa, da mi možemo da se pridržavamo i da sistemski se apsolutno ništa ne reši, ali ovo nije pitanje samo, ko što rekoh, traumatizacije i retraumatizacije pojedinaca, nego ovo utiče na celo društvo. Da li smo mi toliko prezasićeni tim lošim vestima da čak i kad se desi neka očigledno tragedija, magnitude mnogo veće nego onim što nam se svakodnevno dešava, da se ogugla, da, evo, mislim... Pa verovatno. Znaš šta, nekako kao Ribnikar, pričalo se o njemu dosta prvih mesec dana, 2, 3. Isključivo, osjećaj kao da se isključivo pričalo o tome. Samo sada ga nema, nema, kao došle su nove teme, nove priče, novo sve. On se sporadično se pominje i to je kao ljudi su, mi sami mediji su zbunjeni. Ja da nisam radio na ovome toliko duboko da nisam ušao, ne bi imao pojma šta se dešava oko tog spora, oko memorijalnog centra i tako dalje. Mislim da ljudi nisu informisani i sa druge strane ni ne žele da se informišu. Ne žele jer, to je ono što si rekao, kao previše crnih vesti, previše opterećujuće. Ljudi ne žele to, kao žele da vide. A Google analitika pokazuje nešto drugo. Da. Ljudi to klikću i da... Da, pa da, ne znam šta da mislim. Ne znam. Stvarno ne znam, zato što, kažem opet, mislim da se i dalje ne zna dovoljno o svemu tome, da se ne izveštava dovoljno o tome, a da opet, eto što kažeš, kao da ima previše toga, ali možda je to, znaš, kao to su neke stvari koje ljude interesuje. To je, mislim, kao sad, ne znam, kad bi procurio snimak ubistva, kao to bi bio hit. Znaš, kao, to su stvari koje ljude interesuju, a ne interesuje ih suština. To su, da kažem, malo i suvoparnije stvari, a sa druge strane, opet ti kažem, kao, ja sad ne mogu da krivim samo medije tu, prosto nema, u našem tom diskursu javnom, kao nema priče o tome. Mislim, kao da se gura, ne može da se gurne kao takva tragedija po tepih, ali kao da se gure, kao da ideja pusti, kao desilo se nekom. I kao ljudi sami funkcionišu tako, kao kao desilo se neko, hvala Bogu, kao nije meni, ali kao strašno da kucnem u drvo, kao to je to. Ne znam. Ne znam stvarno šta da kažem. Zaista to je više za nekog sociologa. Evo ovako kao posmatrač ne vidim da se bilo šta promenilo od tad kod nas. Da. Samo smo nastavili da idemo. Mislim da smo mi sami mnogo postali mračni i da nam je to deo svakodnevice. Kao sutra kad bi se desio novi Ribnikar. Ne, ali opet, eto, vaša redakcija je izabrala, kako da kažem, da o tragičnoj temi govori na nesvakidašnji način. Znači, kako bi u jednoj rečenici vaš pristup
objasnio, jer ko što rekoh, to ne pokušava da bude suvo i neutralno, jer je prepuna emocija. Jeste, pa naravno, pa može da se ispriča bilo koja priča na zanimljiv način i to je nama ideja bila. I to mi smo i tim... Bez bekstva u senzacionalizam. Pa ne mora da bude senzacionalistički nešto što je zanimljivo. Mislim, kao zanimljivo, ne možda pričamo, to je, izvini, mala digresija, ali kao to je bilo najgore od svega kad sam slao porodicama ubijenih da čuju podcast i mnogo mi je značilo kako će oni da reaguju na to. I sad kao tu smo uvijek dolazili do te neke barijere kako da oni meni kažu da je to dobro, jer kao njima se sviđa, ali ne možda kažeš kao šta im se sviđa, kao šta im se sviđa tu. E sad, šta veše pitanje? Kako smo... Kakav je bio pristup? Pa da, mislim, upravo to, da se o tragedijama u jednoj rečenici, da. Pa mislim kao, ideja nam je da bude etički ispravno i da ne bude senzacionalistički, a da bude bitno za javnost, odnosno da donesemo i neke nove informacije, da bude generalno kao nešto što je zaista bitno za javnost, a sa druge strane da bude dobro ispričano, da ne bude suvoparno, jer zaista onda nema svrhu. Ti si rekao da si i lično involviran postao u celu priču i evo pričali smo o traumatizaciji porodica koja je neupitna, pričali smo o potencijalnim posledicama ovakvog načina neetičkog izveštavanja na društvu. A šta je sa novinarima koji rade? Teško je. Znaš šta, to je... Kažem ponovo, kao ne može da ne pogodi da te ne pogodi takva tragedija, a kad onda uđeš da radiš na tome, pa odeš baš duboko u to, pa kreneš da razgovaraš sa svim tim porodicama, pa čitaš dokumentaciju, pa uđeš skroz u suštinu, pa ko su bila ta deca koja su ubijena, ne možeš ne može da ne utiče na tebe emocionalno. To je ono što sam ti pričao, jedno vreme sam non stop sanjao da ja spasavam tu decu, pa... kako se zove, mislim kao dođem, kao budem na intervjuima budem kao okej, onda dođem kući, pričam sa ženom i raspadnem se, kao bukvalno plačem po 2 sata, ne može kao da te ne pogodi, naročito, eto sad, što kažeš kao šta smo birali od tih nekih detalja, neki detalji su bili baš tragični i mnogo su bili, da kažem, mnogo je tu bilo deskripcije nekih stvari koje su previše možda i lične. I to nismo htjeli da koristimo za sam podcast, zato što nema javnog interesa, da kažem, a tabloidi bi mogli da iskoriste to. Međutim, to su neki detalji koji te stvarno pogode. Mislim, kao ja dođem kući tu, kao to su stvari koje ja ispričam ženi, i kažem, ovo nećemo da stavljamo u podcast, i raspadnem se. I sad, na primjer, zanimljivo je bilo to kao, ne možeš ti da budeš, nije moja tragedija veća od tragedije tih porodica. Međutim, mama Andrije Čikića, ubijenog dečaka iz Ribnikara, je psiholog, Suzana je psiholog i ona je primetila, na primjer, da je moj koleginici Jovani Tomić sa kojim sam radio na ovom i meni teško dok razgovaramo sa njom, iako mi to kao ne pokazujemo suštinski, ali videla je da je teško i da, kad smo ugasili mikrofon, ona je rekla, a hoćete kod mene makar na razgovor ako nećete neku psihološku pomoć. Ono što mislim da je jako bitno da se zaista ide kod psihologa nakon ovakvih priča, koji god novinar da radi, jer, kažem, ne možda te ne pogodi, ja sam jako loše spavao, malo sam spavao, budio sam se noću, danju budem nervozan jako, non stop sam razmišljao o tome, non stop sam video stavljao, iako nisam želeo to, kao to je bilo negde jače od mene, da pokušavam negde da stavim sebe u poziciju tih ljudi, jer kao moje dete ide u školu, pa kako, šta bi ja, pa razmišljam o tome kako bih se ja nosio. Da li ima života posle tog? Da, jako je teško i jako postane lično. Mislim, ja zaista stvarno te ljude više na njih ni ne gledam kao na obične sagovornike. Ne, kao neki od njih su mi postali prijatelji, viđamo se, čujemo se, pričamo mi o drugim stvarima, ne pričamo samo o Ribnikaru, pričamo o nekim životnim stvarima, a evo sad sam se selio, neki od njih su mi nudili pomoć ako treba da se prevezu stvari i tako dalje. Ali mislim da je jako bitna psihološka pomoć i podrška redakcije pre svega,
pa i te da kažem, i kućna podrška, to je porodica u porodici i podrška stručnjaka. Mislim, kao ne može. Jako je teško. Da li ovaj priručnik koji smo spominjali uopšte razmatra to? Ne. Taj aspekt izveštavanja? On se bavi više onim što smo malo prepričali, to je kako će da reaguje društvo na to, kako utiče na društvo i kako utiče na te pojedince kojim su direktno uključeni, to jest na koje je direktno uticala tragedija. Da. A koliko je taj priručnik u saglasju sa kodeksom novinara? Odnosno, pa jeste. To je to su te stvari. Da se, je li to samo kao proširenje? Pa kao, da, zapravo kao da je izvučen jedan deo koji se tiče toga, pa je malo kao proširen taj deo. Mislim kao, da su se držali novinari tih smernica, bilo bi isto, mislim kao, bilo bi potpuno okej, nije morao da se radi taj priručnik, da kažem. Da. Ali nisu se držali i ja s jedne strane razumem novinara u tom trenutku, u prvom trenutku, jer nisu znali šta da rade. Sad, da li su oni iz tabloidi? Apsolutno. Ja sam pričao sa kolegom, sa njim smo razgovarali isto za podcast kolega iz Danasa, Vuk Jeremić, ne političar, nego kolega i on je jedan od prvih novinara koji je bio tamo. Kaže da se ni ne seća da li je bila neka kamera kad je on stigao. Još nisu ni zatvorili ulicu Kralja Milutina gde je ulaz u Ribnikar. I on kaže da su kao generalno sve kolege bile zbunjene. Da nisu znali šta da rade, da su tu bila neka deca, a onda su se pojavili neki koji su krenuli s kamerom na devojčicu neku koja je bila, čija je haljina bila izmazana od krvi, zato što je bila iz tog odeljenja 7.2. Pa je tu neka nastavnica reagovala i odgurnula tog snimatelja. Bilo je situacija da traže, čuje neki novinar da dve devojčice pričaju ko je ubica. I on je nacrta se pored. Bukvalno se nacrtao pored i uzeo telefonom da slika njihov telefon, jer su one gledale sliku, pošto su imali sliku ubice u telefonu. Tako da bilo je takvih stvari. Onda smo propali potpuno. Da. I evo da privodimo polako kraju, u principu šta, glupo zvuči, ali šta ako si i dalje pri stavu da apsolutno ništa nismo naučili, da jel te između komercijalnog i odgovornog mi imamo jasnu razliku u Srbiji, da li postoje potencijalna rešenja u smislu i samoregulacije i kako su reagovali mediji, pa kako šta dalje jednostavno. Eto, desila se nesvakidašnja situacija, nismo bili pripremljeni za tako nešto. Sutradan se desilo znaš kako? Isto ili slično. Ti kao novinar, evo, aj sad ovako da postavimo stvari. Ti kao novinar učiš u redakciji kako da radiš. Ja tako. Ja se sećam, ja sam najviše u ovom poslu, iako sam radio za različite medije i pre toga, ali najviše sam naučio u Južnim vestima kad sam počeo tamo da radim. Da su te Južne vesti, mislim sad kao da li bi ja radio da je to tabloid, ali da su bile tabloid, ja bi bio verovatno potpuno drugačiji, da se gradim kroz jedan takav medij. Mnogi od tih novinara se zapravo grade na takvim mestima. On dođe, skine sa sebe odgovornost na taj način što kaže, ali okej, ja se ne mešam u politiku. Kao Crna hronika nije politika, je li tako? Može da bude, pa kao što je u ovom slučaju, ali ne mora nužno. I onda kao zbace to sa sebe, kažu kao ja radim za neku platu, makar privremeno, međutim on nije ni svestan možda da se gradi kao novinar. I kad on ima taj fundament, kad ima taj temelj koji je loš, koji je truo, ne možeš ti da očekuješ da će krov da ti bude neka kupola zlatna. Mislim, kao ne može. Kao prosto ima se raspadne sve. On je naučio tako da radi i onda se vraćamo na to što si pitao, a to je, ne možemo da očekujemo da će da se drže nekakvih standarda i to je da ćemo mi da ih učimo sad kako treba da rade. To bi bilo i bezobrazno da sad apsolutno. Lumeni. Mislim kao, ako oni ne priznaju Savet za štampu, ako ne priznaju kodeks, šta onda mi možemo da pričamo? Mislim kao, to nije ništa obavezujuće, to je samo savetodavno. Tako da, neće. Ovo se prodaje, oni su naučeni da rade tako. Znaš, meni, na primjer, eto, to samo da ilustrujem kao šta pričam kad kažem to kao taj fundament, to je taj temelj. Ja, na primjer, kad sam iz Južnih vesti prešao u CINS da radim, gde kao drugačije se pišu tekstovi, drugačiji je pristup temama i svemu, meni je bilo teško u početku. Meni je bilo teško da se svičujem na nešto drugačije, jer ja sam naučio, kao, tebi je novinarstvo zanat.
kao nije to umetnost, nije nikakav, ne znam ja koliko kreativan rad, zanat, kao zanatski, znaš kako se piše sažetak, lid, kako ideš dalje. Kao, ti imaš već postavljene stvari, kako da pristupe temi, kako da ukradu sliku sa sahrane, recimo, ako treba da ilustruju ili iz dana, mislim, kao tu više nema, kao moralnih, etičkih granice ne postoje, kao to samo cepaju, kao i proizvodi, tako da ne možemo da očekujemo ništa. Žao mi je što sam pesimističan, ali stvarno nemam nikakvo očekivanje, šta više mislim da će da bude i gore. Jer kao, da, nisu se snašli novinari, ali kad su počeli da se snalaze, videli smo sa svim. Videli smo rezultate. Pa videli smo i spisak. Evo, spisak Veselin Milić to je objavio, ja mislim i dalje, kada se provlači to kroz medije, da oni i dalje tabloidi objavljuju ceo spisak, iako je sad, kao i postupak je pokretan i unutrašnje kontrole i tako dalje. Da, ali to je sad, ko što rekoh, pitanje između komercijalnog i odgovornog, ali ne mora, vidi, kad je već u javnom domenu, verovatno i to rasterećuje novinare koji pokrivaju. Ali ja smatram, evo, na primjer, naš podcast, da je komercijalan. On može da bude komercijalan. On je zaista pitak i kao ima priču, ima emociju, ima svega. Ne vidim zašto ne bi to bilo komercijalno. A s druge strane i držimo za svih profesionalnih standarda. Mislim, kao, može da se spoje ta dva. Ovo je samo linija manjeg otpora. Meni, pa mnogo je lakše, ja da sam hteo da radim, ja sam mogu da radim podcast o tome kao što rade tabloid, meni bi bilo mnogo lakše. Mnogo lakše. Izvukao bi samo informacije iz roditelja, razumeš, kao bio bi bezobrazan, izvukao bi stvari koje bi mogli potencijalno ih povrediti mene, što bi me interesovalo, eto, ja sam došao kao tu da izvučem priču, što i rade. Da. I mogu se da pričamo o ubici. Mogu sam i paušalno, ko što i rade. Mislim kao, ali nismo radili to, a s druge strane mislim da jeste komercijalan proizvod. Pa dobro, eto, vidiš da nismo završili ovu epizodu sa pesimizmom. Da, može bolje, ali mora da se radi više. I drugačije. I drugačije, pa da. Ništa, hvala vam na pažnji. Ovo je bio Stefan Marković, moj gost. Poslušajte poslednji Cinsov podcast. Dostupan je na svim platformama i na vašem sajtu. I to je to. Hvala na pažnji. Hvala. Ovaj projekat je sufinansiran iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva kulture i informisanja. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.